Sizdana su posjetili otvaranje kancelarije kulture u Subotici. Znamo da je jedan od naših bogatstva zemlje 26.000 inženjera članova inženjerske komore Srbije koji imaju više od 45.000 licenci jer oni projektuju, izvode i nadziru sve velike projekte koji finansira ne samo naša vlada, nego i infrastrukturno finansira. Ova kancelarija će pomoći boljoj koordinaciji rada na teritoriju 22 opštine, to je praktično pola Vojvodine, i mislim da je značaj u tome što će se ovdje moći brže i bolje i lakše sređivati sva dokumentacija koja je potrebna za izmenu, za produženje ili izdavanje nove licence. Mi svakako kao ministarstvo pomažemo i onim firmama koji žele da rade na polju, a isto tako probamo da uradimo bar nešto da ne bi sve poslove koji se finansiraju iz evropskih ili svjetskih para, da odu preko sistema velikih inostranih izvođača neke druge zemlje, neko bolje bi bilo da ostanu ovdje kod nas i da naši izvođači budu pravi izvođači, a ne da budu samo kod izvođači. To nije lak posao, ali radimo. Ja te zi regionalni široda, onaj visoki kršćeg je dole, Mađor Černji, to rekli se, mérnökök, akik megfelelő licenszel rendelkeznek, terveznek, építeznek és ellenőrzik a kivitelezett munkákat. Tehát ez egy nagyon fontos dolog. Az a fontossága az irodának, hogy gyakorlatilag az itt élő, ezen a környéken élő embereknek megkönnyíti ügyintézést, nem kell nekünk Belgrádba vagy Újvidékre utazni, hanem itt Szabadkán mindent el lehet majd megkönnyíteni. Én azt hiszem, hogy nagyon fontos, hogy nagyon sok mérnökünk és licences mérnökünk van itt Szabadkán. Őnekünk ez rend, meg Zentán is, meg Kanizsán is, Topolyán is, itt a Zomborba. Őnekünk ez rendkívül nagy megkönnyítést jelent, hiszen nem kell nekünk utazni máshova, mindent itt el tudnak intézni. Én azt hiszem, hogy ez is egy elismerés Szabadkának és az itt dolgozó mérnököknek, hogy itt nyílt meg az iroda, nem pedig Zomborba vagy Kiki. Ima sad trenutno 26.500 članova komore, to su diplomirani inženjeri arhitekture, građevine, mašinista, tehnike i inženjeri, više što više tečko, a ima nekako oko 46.000 izdavnika, znači jedan članova više tečko. Ovdje region ima 1210 članova komore, jedna Subotica, znači da je to možda naša država, pa je velika cifra, ne samo ovdje se izgleda, može se iskoristiti za nešto mnogo dobro. To je znači za planiranje, za organizaciju, za projektovanje i za izvođenje rada. To su delatnosti naših inženjera.
nadam se da će to iskoristiti. Znači ovdje u Subotici sve aktivnosti koje region Subotica ovdje osmisli, žele se komora svjesna podržava to, a to su mislika bijenale ovdje. Znam, imate svaki tim na svaki godine ovdje, mislim da je ovo da će biti osmi bijenale, negdje u jesen, ne znam tačan datum. Onda imali smo sad skupštinom grada ovdje dva konkursa, jedan uređenje Pavića i to smo već uredno dva mjeseca ovdje zajedno sa gradonačelnikom i sa kolegama javno pričekali smo. To otvorili, bila je izložba ovdje i dodijeli su prve nagrade, druga teče i tako dalje. Imamo sad uređenje ovdje trga, to je nešto što smo zajedno radili. Tako da komora pomaže ljudi koliko traži. Tako da postoje zahtjevi da bi izvodi da bi komora mogla da podrži. U svakom slučaju sve aktivno od njegovog centra, od inženjera, niko je želio. Iza takvih projekata kao koji su konkursi koji gdje se koriste resursi autora, arhitekta i ostalih struka, da oni imaju u pozadini iza sebe jednu takvu stručnu organizaciju koja ima svu čast i ostale te funkcije i da su sigurni u to, da, u to što rade, da će se stvarno pošteno ocjenjivati i na kraju će se doneti odluka o nagradama i otkupu takvih nagrada. Predstoji nam ove godine još dva takva konkursa i to je uređenje centra grada, u centra grada u smislu uređenja trgova, Trga Slobode, Trga Republike, Korsuva, Strossmayerove ulice. To je ono parter uređenje sa urbanom opremom. I predstoji jedan konkurs, to je standardan poslovni blok oko ulice Petra Grapšina, koji je, eto, ima jako veliki dilema između zaštitara, zaštite životne sredine, arhitekata i ostalih struka, šta, kako tamo rehabilitovati taj prostor koji u tom obliku kako je danas vjerovatno nije nekad nešto za nije za ovaj grad.